Eunas, da vam ispričam istinitu priču. Kaže, Suljo nije imao sreće nešta u životu za njega od 2-3 mjeseca. Šta god, sve je stalo. Šta god krene, elad, belaj, ništa. I čuo se nekakvog mudraca dole u Rakovici. Kaj je njemu mudrac, došao kod mudraca, mudraca kuća na 5 spratova, majku, jemo vanjski lift ima. Gleda, Suljo striže ušima. Kaj je mudrac, kaj sjedi za kafu, jesam. Doneska je žena, donese mudracova kapu, slučajno, kaže, šta si došao, mi dovolj kaj si ulja. Ništa mi od ruke ne ide zadnjih 2-3 mjeseca, kaj njemu mudrac, slušaj, ti i mene. U životu, kad ti se jedna vrata zatvori, druga ti se otvori, kaj si ulja, znam. Kako znaš, imao se kaj i ja jugu 45.